Šta bre to pakuješ bre više? Si ti normalna žena bre? Znači brijači, punjači, organ, spavaći, papuče, kupaći, jastuče, versaći, tablete, kutiju za virus, tomačni, laneni sakoji ako krene se oblači. I koferi, tuferi, cvike za skuteri, Figaro, češalj, farbu i vikleri, peškiri, šeširi zbog sunčanica, jedno petari, bašte, skrastavac za lice. Uzemljenje za plažu, ako munje sever. Da ponesemo i tepih, možda tamo nemaju. Dugačke haljine za večes, dekolte za proliv, tablete, probiotik forte. Da ti ništa ne misliš čoveče, treba da ponesemo i kuhinske krpe, šta nam deca dobiju 37, 38, to treba da im bude ladna obloga. Turimo u gepek i epidemiologa. I kreme za jutro, podne i mesec, faktori svi od 0 do 60, gotova jela da jedemo čorbu, jednu veću torbu da stavi malu torbu. I male pincete, moje tablete, turpija za pete, mišići za dete, spirini, salvete, bikini komplete, zavese, luster i jedne roletne, pavlake za leđa kad se izgori, najzgodnija sam cica i opet kohori. A šta hoćeš tebi da spakujem konju? Šta mi treba šta mi treba šta, ću ponesem ono što sam kupio na pijaci. Šta mi treba šta mi treba šta, 5-6 pari gaća i jedno 10 majci. Šta mi treba šta mi treba šta, da se tamo žene